Turnir u Staroj Pazovi pobudio je veliku pažnju ljubitelja basketa koji su imali prilike da uživaju u zanimljivim i neizvesnim utakmicama. Još jednom se pokazalo da basket postaje sve zanimljiviji i interesantniji za ljubitelje košarke. 29 ekipa učestvuje na našem turniru. Turnir je protekao u najboljem redu, nije bilo nikakvih incidenata, sve ekipe su došle koje su se prijavile. A odakle su sve ekipe? Pa ima iz cele Srbije, mogu da kažem, da dolaze ekipe. Imamo jednu ekipu iz Bosne i to je u prilike to. Najviše ekipa dolazi iz Beograda, iz Novog Sada. Ima li ekipa iz Staropazovačke opštine? Ima par ekipa iz Staropazovačke opštine. I još recite, tri prvoplasirane ekipe idu na turnir, odnosno prvenstvo Vojvodine u basketu. Da, tri prvoplasirane ekipe idu na završni turnir Vojvodine. Prvobitno je bio plan da to bude jedna, ali kada su ljudi iz Saveza vidjeli koliko je jak i posvećen naš turnir, odlučili su se da tri ekipe idu i ja im se zahvaljujem na tome. Mogu da kažem još i da pobednik našeg turnira ide i na turnir u Bijeljinu. I još nam recite, bilo je publike, vreme vas je poslužilo? Jeste, bilo je dosta publike. Uplašili smo se u jednom trenutku da ih neće biti zato što je turnir prvenstveno treba bude održan na trgu. Međutim, ljudi su čuli putem društvenih mreža i ovako međusobno da se turnir organizuje na jedinstvu i došli su u velikom broju. Ja se uvijek sjajno osjećam kad dođem u Staru Pazovu na turnir. Drago mi je što smo imali vikend slobodan da učestvujemo na ovom turniru koji je sjajno organizovan, ima dosta dobrih ekipa i bit će interesantno. Veoma ste angažovani u poslednje vreme, pre nedelju dana ste bili u Kini na jednom jakom FIBA turniru u basketu, osvojili ste drugo mesto za divno čudo i poraženi ste u finalu od ekipe Zemun 3x3, za koji nastupaju također Starobanovčani Marko Dugošije i Nikola Vuković. Nekoliko reći o tom poslednjem turniru na kome ste učestvovali. Pa, turnir je bio stvarno izuzetno jak i drago mi da smo se našli u finalu sa ekipom Zemuna, sa našim drugarima s kojima sparingujemo već mjesec i po dana. Nije tu bilo puno tajni u igri, finale je bilo sjajno, stvarno fenomenalno za gledanje. Oni su pogodili neke šuteve kad je bilo to najpotrebnije, mi smo promašili i zasluženo su pobedili. Veoma ste aktivni u poslednje vreme, na koliko turnira ste učestvovali, kakve ste rezultate do sada postigli? Učestvovali smo dva turnira u Kini, jednom smo ispali u četvrtfinalu, na jednom smo izgubili u finalu, mada tom što smo izgubili u finalu obezbedili smo plasman na Mastersu Chengdu, što je bio i cilj kad smo išli na taj turnir. Odigrali smo dva turnira u Srbiji, u Obrenovcu i u Kragujevcu koja smo osvojili. Sad od sledećeg vikenda se nastavljaju challengeri, idemo u Mongoliju. Tamo ćemo pokušati da obezbedimo Masters u Japanu i mislim da od sledećeg vikenda do oktobra smo zauzeti. Turniri imaju svaki vikend bukvalno. Kad je borba za odbranu titule? Svetsko prvenstvo se održava 17. do 20. juna u Francuskoj u Nantu i mi se trudimo da za taj turnir budemo najspremniji. Je li ekipa kompletna? Jeste, napokon. Savić se oporavio, bio je povređeno 3 nedelje, mada danas nama Bulut ne igra, nešto ga malo boli noga, ali nije ništa strašno, tako da smo u sledeće nedelje kompletni.